Pozdrav svim zvezdašima, danas ja odgovaram na vaše pitanje. Mitrović M33. Možeš li da čuvaš Radonjića 1-1 ili te pojede svaki put? I da, kaže Ristiću da će proći kao i Plavšić. Pa Radonjića naravno mogu da čuvam. Nismo igrali jedan protiv drugog u različitim klubovima, ali na treningu mogu da ga čuvam. A što se tiče Ristića, nadam se da će proći kao Plavšić. TNT 16-12, da li si stavio dva lava na kapiju kad ti se vrati iz Nemačke kao svaki pravi Srbin? Nisam stavio dva lava, niti planiram da stavim. Saki Delija 0-2, koga najviše voliš da zezaš od saigrača? Najviše volim Luku Adžića da zezam, zato što smo i dobri drugari. Daja 10. Da li ti Adžić oprostio proturanje kroz noge? Pa Adža je moj brat, tako da je to samo ostalo u šali između nas dvojice. Steven Steva, da li je realno da nekad zaigraš za Bukovik iz Ražnja? Pa pre svega pozdravio bi sve građane Ražnja, ja sam rodom iz Ražnja. Pa nikad ne reci nikad, tamo sam počeo, nikad se ne zna. Možda tamo jednog dana, amaterski. Marić Svetomir, koliko često posećuješ Ćupriju? Pa Ćupriju, iskreno ne posećujem, tamo sam se rodio samo, a odrastao sam u Ražnju. Čika Miloš Zvezda, ko ti je najbolji drugar u slučajonici, da li si pevao ili slušao Zvezdine pesme dok si bio u Čukaričku? Pa u slučajonici svi su mi pre svega dobri drugari, svi se odlično družimo, a najbolje je komuniciran sa Vujadinom, a dok sam bio u Čukaričku, naravno sam slušao pesme, čak sam išao i na Zvezdine utakmice, svi znaju koliko volim Zvezde, da sam odrastao tu, tako da je to jasno. Čičarito 9991. Kako su i uspeo da razlikuješ Slavoljuba i Dragoljuba Srnića dok ste bili Čuki? Pa sa Slavetom i Dražom sam odrastao u Zvezdi u omladinskoj školi, tako da u Čuki nije bio problem da ih razlikuje. FKC za fans. Da li si probao minhensko bavarsko pivo i da li je bolje od našeg? Naravno da sam probao, pa iskreno je bolje mnogo od našeg, ali jedno, dva piva i to je to. Seherium. Šta si rekao Živkoviću pre nego što je šutirao penal za Irtiš protiv Zvezde u Pavlodaru? Pa rekao sam mu, Žile, brate moj, dupli i probaj da promašiš. Stojke 187. Jel postoji neki bolji DJ u ekipi od Vujadina Savića? Pa iskreno, slabo Vojadin pušta pesmu u slučionici, a za to je, ajde kažem, Mađa organizator. Zagoljeni Sremac, sa kim Vojadin Savić provodi više vremena od kako se vratio u FKC sa tobom ili Mirko? Pa to smo baš imali vremena kad je bilo postavljeno pitanje ovo da komentarišemo. Pa iskreno provodi više vremena sa mnom zato što smo stalno u karantinu i zato što preko dana odemo na ručak, kafu i tako da više provodi vremena sa mnom u ovom periodu od kad se vrati. Snajper 998, da li ćeš moći sačuvati Rilet u četvrtak? Pa probat ću da Rile čuva mene, tako da vidjet ćemo. Borčić Nenad, kako je nastao nadimak Žule? Kada sam došao u Zvezdu, i trener mi je bio Toma Milićević, nije dao roditeljima da dozivaju imena na utakmici. Čale se razdro Žule i posle utakmice su pitali ko je Žule, trener je pitao ko je Žule. Ja sam se javio, ja sam i eto, tako su igrači u Zvezdi od tada krenuli da me zovu Žule. BT Rubara 5555.
Hajdena govori upravo da pokušaju dovesti tvoje dva imenjaka Đuričića i Đorđević. Pa što se tiče dovođenja igrača, za to je zadužena uprava kluba sa trenerom i sportskim direktorom Mrkele, tako da mislim da oni rade fenomenalno posao za sad. Krajin je nebitan. Dve asistencije, jedan gol, četiri kova, jel sme to tako? Pa iskreno može i bolje, ali i bit će bolje, nadam se, samo neka služi zdravlje i bit će sve kako treba. Svagi Johnny P. Da li je istina da je bol dolazio kod tebe na kondicione pripreme? E, da je dolazio kod mene, ne bi se povredio. Ne bi mu ložo pukao. Red Star NG. Boači ili Balotelli? Moj brat Bočko. Lazar Đ 69. Da li si volio Milijaša na ručak za onu asistenciju? Pa nismo imali vremena, ali kad malo prođe ovaj izgustno transport, sigurno ću ga ovo desiti. Lux Dušanovac. Žule, koja ti je Zvezdin utakmica ostala u sećanju, a da si je gledao na tribini? Pa ostala mi je Zvezda Roma kada je Žigić terorisao Rimljane, tako da mi je ta utakmica ostala u sećanju. Labović N. Kako je tebi kao fudbaleru palo na pamet da izjaviš onih par rečenica Mesiću? Po, iskreno ne volim Barcelonu kao što ne volim ni Mesija, tako volim Real kao što volim Ronaldo, sve je jasno. Neko voli Ronaldo, neko Mesija, ja volim Ronaldo i to je to. Pa, najbolje pitanje postavio je zaguljeni Sremac. Sa kim Vujadin Savić provodi više vremena od kako se vratio u FKCZ sa tobom ili Mirkom? Ti ćeš dobiti nagradu od Crvene zvezde.